Zdravo svi. Sa mnom je Vladimir i danas pričamo o nečemu što je u nekom trenutku mučilo većinu nas. Posao. Proći ćemo nekoliko tema, pričat ćemo svačemu i vidjet ćemo šta će na kraju tu i da ispadne. Ono što smo prvo pominjali, to je da kao deo nekog bontona važilo bi da na razgovor za posao ne treba pitati za platu. Da. Zašto? A, valjda smatraju da je nekulturno da pitate za platu. Meni poslodavac koji izbegne odgovor za platu automatski ima jedan veliki minus. Takođe, podržavam. Ti dolaziš, ulažeš svoj rad, vreme, energiju, znanje i na kraju to što radiš, zarađuješ novac kojim plaćaš račune, plaćaš troškove, plaćaš svašta. Često izbjegavaju odgovori na mnoga druga pitanja. Firme kad zapošljavaju, oni se ponašaju kao da su oni ti jedini koji se pitaju i sve do njih i oni odlučuju. Da prosto ostanu zbunjeni zašto ljudi neće da rade, zašto odbijaju poslove, zašto odlaze. U suštini ono što ne znači da su često i oni ti koji ispituju. Oni se generalno ponašaju kao da oni vama čine uslugu time što vam daju bilo kakav posao za bilo koju platu, a ne da je to uzajamni benefit između radnika i poslodavca. Bukvalno se svode pod tabu temu neka najosnovnija pitanja. Koliko ću da radim, šta ću da radim i koliko ćeš da mi platiš. Bukvalno se šokiraju iznenade kad kreneš da postavljaš pitanja. Koliko se radi radnih sati? Koji je obim posla? Koliko se dana u nedelji radi? Koja je struktura firme, kakva je organizacija, kome si ti odgovoran, ko ti je nadređeni. Ne daj Bože da pitaš da li se plaća prekovremeno. A godišnji odmor? Odakle tebi drskost da pitaš za godišnji odmor, a tek si došao i pitaš? Ja, još gore pitaš. Prekovremeni rad. Kakva drskost. Bogohuljenje. Strašno. Napusti prostoriju. A bolovanje? Trudničko, ako si žensko. To ne postoji. Nosi bebu u zubima i radi. Ko te šta pita? Zdravstveno, socijalno. Čekaj, ti misliš ti bi da tebe realno prijave ono? Krenut ćeš da radiš, da vidiš naravno kakvi su uslovi, da li ti odgovara posao, da li ti odgovara kolektiv, ima tu sve. Ti šta god pitaš, ili se beče na tebe, ili vidjet ćemo. Lako ćemo. To ćemo kad dođe na red. Kad će da dođe na red? Čak i ono što ti kažu, to da dočekaš da stvarno bude ispoštovano, nauča fantastika. Sedmica na lotu, otprilike varijant. Ti si imao slučaj kakav posao, na kome si prijavljen i trebalo ti je zdravstveno i šta? Firma je uplaćivala nekoj agenciji koja je za tu firmu uplaćivala zdravstveno, ali su im dugovali neke velike pare, tako da agencija nije uplaćivala zdravstveno i ja sam morao da odem kod lekara i ispostavilo se da uopšte nemam zdravstveno osiguranje. Faktički si shvatio da nemaš zdravstveno kad si završio u bolnici. Rekli su mi da ne mogu da dobijem bolnički krevet jer nemam uplaćeno zdravstveno. Da, pa kao postoje neke opšte stvari koje se podrazumevaju i onda kad počneš da radiš, jedan se ništa ne podrazumeva i ničega nema. Apsolutno ničega. Preko vremena bi trebalo da se plaća ili da se kompenzuje na neki drugi način, međutim danas se od toga apsolutno ništa ne podrazumeva. Da ne pominjemo radno vreme od po 14, 18, 20 sati, ne 5, nego 6 ili čak 7 radnih dana, bez toplog obroka, bez markice, bez ičega. U dalje godišnjeg odmora se računaju i subota, i nedelja, i praznik, i sve. I za vreme godišnjih odmora ti je smanjena plata jer si na godišnjem odmoru. Ja, ali pri tome ima i druga strana svega. Jer nisu pare ono što dobiješ. Za posao moraš da se obučeš tako i tako. I dok dođeš na posao, vratiš se kući, imaš velike troškove. Da, ako još radiš negde daleko, dok dođeš kući, potrošiš više od pola dana.
dovoljno je samo da živiš na drugom kraju grada od mesta gde ti je posao, to je već velika stavka u budžetu. Znači, ustajao sam u pola pet ujutru da bi u pet uhvatio autobus, da bi do pola šest stigao na posao, a povratak kući je opet posebna priča. Završim u tri, stignem kući u šest popodne i na šta ja onda ličim ostatak dana. Zamisli ljude koji ne smeju da kasne ni sekunda, kad kaže da ima platu od 80 ili 100 hiljada, to izgleda wow. Pa da, on ima platu 80 hiljada, ali od tih 80 hiljada on 20 hiljada minimum potroši na razne prevoze, da ne bi zakasnio na posao, garderoba mu se ne plaća. Kad god neko nešto kaže, pozivi se, tako je na zapadu. Nije tako na zapadu. Dobro, ovde kod nas je drugačije, kod nas se nudi dinamično radno okruženje, profesionalno ispunjenje i unapređenje. U prijatnoj atmosferi, gde... Kao da ideš u Luna Park, a ne na posao. Gde svi živi vrište na tebe, non stop si pod tenzijom i još trebaš da budeš srećan što uopšte imaš posao. Ovde mene je razgovor, gde je dinamično radno okruženje, devojka mi intervjuiše i u jedan trenutku ona se ukipila. Jel ti dobro? Samo da prođe. Ko da prođe? Ovo mi je šefica, samo da prođe, da ne uđe da me nešto pita. Devojka je u strahu od svog šefa. I ja sad sedim i razmišljam, ona je u strahu od nadređenog. Da li su takvi i ostali u toj firmi? Da li to znači da ja, ako imam problem... Kome da se žalim? Kome da se obrati? Znači, ja treba da se obratim za problem mom šefu koji će da sedi i gricka nokte, trese se, jer on ne sme samo nadređen da se obrati zato što imamo problem. I svi se pretvaraju da je sve u redu dok ne pukne. I onda se to preko svih prelomi da bi na kraju ispalo... Da su radnici krivi. I to je ono što mnogo košta firme i tu nastaje problem. To je čisto problem u komunikaciji. To je trend da svi kriju sve od svih. Žene kriju da su u drugom stanju da ne bi imale probleme. Ili dobile otkaz na kraju. Da se otarase na vreme, da ne moraju da im plaćaju doprinos. I pored svega toga, dogovoriš se, počneš negdje da radiš i šta prvo ide? Probni rad. Da, probni rad od mjesec, dva ili tri, gde otprilike pred završetak tog probnog rada ti saopšte da ti njima ne odgovaraš i pošalju te kući, oni nisu imali obavezu da ti plate bilo šta jer si na probnom radu. To, koji inače treba da se plaća isto. Trebalo bi, ali se ne plaća, tako da oni faktički imaju besplatnu radnu snagu na period probnog rada. Ne, ali to je ako imaš sreće. Ja vidim još jedan bolji model, a to je kažu ti, mesec i po dva probni radi, ti šta ćeš, tegliš, misliš se, dobar je posao, gledaš druge, dobra plata, i onda krene treći mesec. I negde pred kraj trećeg meseca oni ti uplate pola plate, misliš, vidi, počeli da mi plaćaju, obično ti ne plate, nego dobiješ neki keš na ruke, koverticu, evo ti, ovo ti je deo, i ti radiš. Treći mesec, četvrti mesec, i ništa više ne stiže, te ovo negde, znači, četiri meseca, odlaziš, shvatiš, čekaj, ja sam za četiri meseca dobio pola jedne plate, i na kraju se kaže, šta se dešava? Šta se dešava? Ništa se ne dešava. Sve u redu, da, stanje redovno. Plata, pa ništa se još nismo dogovorili. I ti se tako onda, nemaš nikakvu osnovu, niti si prijavljen, niti imaš ugovor, imaš neki usmeni dogovor, pokupiš se i odeš, odradio si četiri meseca. I za pola plate. I dali ponovo oglas. I to ako malo pogledaš, one oglase, znači iste firme, svake tri, četiri meseca, isto radno mesto, isti opis, isto sve. Znači se ponavlja, vrti godinama. Još jedna bitna stavka. Prijavljen si na minimalac. Znači, uplaćuju ti minimalac na račun, a ostatak dobijaš na ruke, da bi oni izbjegavali poreze i koje kakve gluposti. A ti posle toga, ne daj Bože da ti zatreba neki kredit ili tako nešto, ti ne možeš da dokažeš da si imao veću platu nego što si bio prijavljen. Nikakvu osnovu. A pazi, meni je minimalac kao plata okej.
Ali to je određeni nivo posla. Ja sam radio za minimalce i bio jako zadovoljan. Ali, ako radim za minimalac, nemoj da mi treniraš strogoću. Ima posla, radimo. Ima više posla, radimo prekovremeno. Ali ne svaki dan. Kad nema posla, doviđenja. I kad pregovaram za platu sa nekim, ja krećem od minimalca. I za taj minimalac imam ležano, fleksibilno radno vreme, imam dovoljno slobodnih dana. Posle toga, u zavisnosti od uslova posla, dogovaramo se drugačije. Nemaš slobodan vikend, to košta. Ako nemaš lepo regulisan godišnji odmor, to košta. Bitno pitanje, kome se žaliti kad poslodavac ne poštuje ni zakon, ni ugovor, niti bilo šta? Ljudi ne znaju svoja prava, plaše se da ih traže, jer plaše se za to radno mesto, to im je egzistencija, to su posebni problemi. A da ne pričamo što su ljudi uglavnom angažovani na više poslova odjednom. Znači, on je varioc, ali je ujedno i tetkica, a i dovozi, radi catering. 18. Posao mora da se obavi. Mora. Rad za posao i šta su moje obaveze? Čovjek navodi to. Malo su stale kamere, malo su se ja raskomotio. Znači, pozicija gdje ti bukvalno obavljaš posao za 3-4 više radnih mesta. A plaća ti se kao jedan posao minimalac. Tako da. Faktički, samo tom organizacijom to već je na granici mobinga. Naravno, da, imaš vozačku dozvolu, jer povremeno nešto treba i da se odveze i da se ode po nešto. I to i B i C kategorija. Jer možda možeš kombijem. Imam i dozvolu za čamac. Ja mogu da radim svaki od tih poslova, ali ne mogu da ih radim sve odjednom. Ne može on, ne može niko. I primer, pozicija, dizajner, razgovaramo i uslovima i svako moje pitanje, sve crnje od gore, sve ono što pričali. Slobodni dani nikakvi, radno vreme, sačuvaj Bože, treći deo. Kaže, koliko očekujete platu? Za osnovni posao, minimalac. Za radne dane, plus 100 evra. Za prekovremeno, plus 100 evra. Za pet raznih pozicija, toliko, tako da smo mi došli do jedno 1000. Čovjek krenuo da menja boje kao semafor, jasno meni da nema od toga ništa. I da bude smešnije, par meseci kasnije vidim ja billboard te firme, ljudi, to je bio najgori dizajn koji sam ja ikad u životu video. Ono je izgledalo kao da je nepismena sekretarica napravila u Microsoft Wordu. Tebi firma daje, ne tebi firma ne daje platu, tebi firma plaća tvoj rad, znanje, vreme. Znaš, kao što oni tebi daju novac, ti njima daješ druge stvari. I bez tih stvari koje ti pružaš, firme ne mogu da obavljaju posao. Problem je da ti daju normalan ugovor, a ne normalnu platu. Kad već pričamo o ugovorima, zašto više skoro da ne postoji ugovori na neodređeno, nego su svi ugovori na po mesec, 3-6 meseci, eventualno godinu dana. I u svaki ugovor moraš da potpišeš blanko otkaz. Da se čude kad radnici odlaze, kad radnici više neće da dođu jer se firmama čuje loše. Pa da, samo što je najgore što u te firme dolaze ljudi koji su bukvalno očajni. I dokle god takvi ljudi dolaze i rade za te firme će i dalje da opstaju. A ljudi koji ne žele da rade za takve firme, koji drže do sebe, oni ne mogu da nađu posao. Jeste, ali oni tu menjaju teze, to je ona teza. Mogu da nađem njih 100 za to mesto. Da, evo, njih 100 čeka ispred vrata da dođe. Da li ti umesto jednog hirurga sa 10 godina iskustva možeš da dovedeš 100 učenika prve godine medicinske škole? Da li oni njih 100 zajedno može da zameni tog čoveka? Ne može. Kvalitet? Ne može, nemaju znanje, ne džabe što ih je 100, možda i bude 10.000, ne mogu. I tako je u mnogim poslovima. I tu je prva greška u koracima. Znači, firma izgubi stručne ljude i pokušava da ih zameni velikom količinom nestručnih. I samo gomila probleme. I na kraju pokušavaju da zamene kvalitet kvantitetom. Na kraju, kad treba da ostvariš svoja prava, nema ih nigde. U kakvoj si ti poziciji bio? 10 godina u jednoj firmi i 0 prava na kraju.
Da. Vlasnik je imao dve firme, ja sam radio 10 godina u jednoj firmi, onda me iz te jedne prebacio u drugu firmu, i ta druga firma je posle tipa 3 meseca propala. Ja nisam mogao da ostvarim dobitak na staž od 10 godina, zato što mi je poslednji posao bio 2 ili 3 meseca. Bukvalno na birovu, naknada, ništa, nemate. Vi imate 3 meseca samo ovde. Verovatno imao 13-14 godina u kontinuitetu u raznim firmama. Ne, vi nemate, imate 3 meseca i to je to. Mi to tako računamo. I na kraju kao dobro, a, rad pod stresom, a mi poslednjih 20 godina živimo pod stresom. Kako se ponašaju, idealno bi bilo da kampuješ ispred firme, da ne zauzimaš prostor u firmi, molim. Ali nigde se ne vidiš, da ne kvariš opšti imidž. Jeste, da ne kvariš, nego tamo iza kuće da prostreš ovaj neki mali šator ili vreću za spavanje, tu da spavaš proleće, leto, jesen, zima, da radiš 18 sati dnevno na 5 pozicija odjednom za minimalac, neprijavljen, bez zdravstvenog i socijalnog osiguranja, i još da budeš srećen što imaš posao. Kako drugačije? Tako da suma sumarum priče, poslodavci izrabljuju radnike bez uplaćivanog staža, vrlo često nema ni zdravstvenog, nema ni socijalnog, nema ništa. Ali dokle god postoje ljudi koji rade pod takvim uslovima, te firme će da opstaju. Sve o svemu, poslodavci, nemojte nikada zaboraviti, koliko god vi ocenjujete kandidate i procenjujete radnike, toliko i oni procenjuju vašu firmu i odlučuju da li uopšte hoće ili neće i žele i ne žele da posluju sa vama. I to bi bilo to. Like, share, subscribe, comment i hvala što ste gledali ovaj video.